Na svakom mestu i svako vreme pribegavajmo smirenju. 21. oktobar, odnosno 3. novembar, po novom kalendaru. Prepodobni Larion, Sveti Visarion i ispovednik. Mi treba svakda da se smiravamo. Kako u vreme te skobe, žalosti i borbe, tako i u vreme mira i odmora od borbe. Smirenje nam je neophodno svako vreme, budući da nam ono u vreme borbe pruža pomoć i daje snagu da podnesemo teškoće trpljenja, a u vreme mira i odmora od borbe nas štiti od gordosti i drži da ne padnemo. Mi treba da se smiravamo još i zbog toga što smo lenji i što padamo u bogozaborav, jer će nas naša očigledna nemoć u ovom pogledu sama po sebi povesti k smirenju i primorati da odbacimo svaku gordost. Bog neće da se uvek nalazimo u opasnostima i nevoljama, već nas po svojoj dobroti i čovekoljublju pokriva i prekraćuje napade strasti i svirepost demona. Prema tome, ukoliko u vreme borbe i podviga, usled opasnosti i teškoće, pribegavamo smirenju, a u vreme mira i odmora od borbe zaboravljamo Boga i nadimamo se gordošću, On će bez sumnje skinuti sa nas svoj pokrov i mi ćemo postradati u porazu i očajanju. Zato nema vremena u kome nam smirenje ne bi bilo potrebno, budući da nam je ono svakako neophodno na svakom mestu i pri svakoj delatnosti. Prepodobni Antonije Veliki.